ovo ne može da se podvede, znaš, kako Vučić zna da kaže za nas, domaći izdajnici, strani plaćenici, sve ostalo. Ovo ne može da se podvede da je ovo neki Đilasov. Jer mu je i dosmanlinska vlast ovaj, isto tako pravila ove nepravde i neugode. E sad, možda... Ajde, pošalno, jedan, ajde, strani plaćenik, nemoj da me provociraš me celo vreme. Nemoj da mi spominješ moje ime, prezime, ti si strani plaćenik, tebe niko nije ubijen. Ti si bogat na kosti ubijenih Srba. Ti si Srbo mrzac. Ko je tebe bre spomenuo, bre? Ajde, čuje me šta pičeš ti. Ti si mi Srbo mrzac, bre. Ti si ti normalno? Ubijeno, ti si ti normalno, ja te pijem. Pa ti znaš ja šta pričam. Ajde, bre, bre. Pa ti ćeš da dobiješ sedmu krivičnu prijavu. Tebe da je dete ubijeno, ti bi čuto ko pička, bre. Meni dva brata ubijeno, ti mene provociraš. Pozdravljaju te ljudi sa Kosova, kažu da si pobegao. Ajde, bre. Od tih para što dobijaš od zapada, da kupuje sanduke deci. Dobro, a imaš još nešto da kažeš, ajde. Da dobiješ i osmu krivičnu prijavu. Ajde, bre, ološu jedan. Jel to sve, jel da mogu da idem? Ajde me klošaru beži me, strani plaćeniku. Da. Jebi si mater me. Da. Ode brz date me. Ajde. Brzo date. Moj broj da primaš te telefon. Brzo date me, nema da mi... Šta će? A šta me provociraš? Šta me provociraš? A šta me provociraš? Deče, skloni se dalje. Šta me provociraš? Skloni se dalje, nemoj da mi prilaziš. Ajde, ide svoj putem. Ide svoj putem. Ovo je moj put, bre. Seme da ti jebe ti, seme jebe ja. Nemoj bre, Simo, bre, igraš se sa životom. Ti jebe seme da ti jebe. Pa nisam ti ja, bre, Vučić i ovi... Pa jebo te Vučić, bre. Meni dva brata ubijena, ajde, jebe ti seme ti jebe, bre, ja. Dva brata mi ubijena, bre. Ono su jedan, bre. Strani plaćeniku. Ajde, samo čekam da me pitam. Od para što uzimaš. Da rušiš državu Srbiju, da kupuješ sanduke dok ne crkneš, da kupuješ sanduke dok ne crkneš, da kupuješ sanduke dok ne crkneš, ološu jedan. To. Čekaj, sad ću zovem policiju. Se ja sprdam brez to. Pa idemo da te bre jebem ti, sve po spisu da ti jebem ja. O, dobro. Ološu jedan. Lagano bre, ti mene bre ode da... Strani plaćeniku bre. Da napadaš iz prištićenog objekta u dogovoru. U dogovoru s policijom to radiš. Pa malo pre si se dogovarao sa njim. Ma dobre, malo pre policija. Ti bi u Sarajevo napadaj majke Srbenice, nabili bi te na kolac. Odlično, odlično. Ima nekog iz policije, vi ste iz policije, evo, vidimo. Niste. Otvaraš tu no. Sanduke da kupuješ deca. Čekaj, samo polako. Pa ajme snimaš svoje pičke materine. Pa ja sam na javnom... Pa ne snimaš bre? Ja sam na javnom mjestu. Ma jebao ti javno mjesto. Ma ti samo me dodirni, bre. Samo me. Da mi prilazi. Ti samo me dodirni, brate. Ovo su jedan. Ti samo me dodirni. Pa hoćete vi? Ko? Prvo gledajte, svo vreme je live, gospodine. Vi ste iz policije. Ne snimaš, nemaš prava, to je to, nemaš pravo da me snimaš. Ispred vas. Pa nemaš pravo, šta ispred vas? Što pomiješ policiju, bre? Nemaš pravo da me snimaš. Ja moram kod savesnih građana da tražim zaštitu od policije. Nemaš pravo da me snimaš, klošer jedan. To, pa ti vidi, vršiš krivično delo uvrede ispred službenog lica. Pušta sad, Simo. Ma ti vršiš... Pa gledaj, on, vi ga puštate da on ode, brad. To nema ništa. Šta hoćeš? Pa šta ćeš da me biješ iz policije? Pa ti mene provociraš, što pomiješ pa policiju, što se mešaš ti? Ja moram ko savjesni građan na mom... Ma što me snima? Pa ja moram na mom protestu da... Nemaš, koji protest, pa to, bre? Pa to, rušiš državu Srbiju pa preko ubijenih Srba, bre. Vidite da vršiš krivično delo. Pare koje dobiješ od zapada. Pa vršiš krivično delo u prisutu policije. Da kupuje sanduke ceo živo. Vršiš krivično delo, ja sam organizator, ti me napadaš. Ni jedne sekunde te nis... Pa nisam prišao, ima live. Pa imaš live. Pa kaži po mene, piti tamo. Nemoj, imaš live, brate. Prišao sam u invalidu, sve vreme. Pa idi tamo, bre, idi tamo. Ja ću da idem gde ja hoću, bre, nećeš ti da mi kažeš. Ti mi nećeš reći. Što nisi po mene. Nemoj da mi se umalšiš u bazu. Sve me ti se zate. Pa šta je, bre, jel ti? Ja čekam samo da me dirneš. Ajde tamo, idem dole. Hajde. Idem ja dole, idi. Hajde. Ja samo čekam da me dirneš. Samo da me dirneš. Lobanju da mi otvoriš, pa vidite da mi preti, gospodine. Pa vidite da mi preti. Pa on meni preti da mi otvori lobanju i vi ne reagujete. Ja moram da pišem prigovor. Ja moram da pišem prigovor na ratu. Pa što si stao pored mene ovde, bre? Pa pretiš mi da ćeš da mi otvoriš lobanju. Ma ide dole, bre. Pa pretiš da će da mi... Ma ide dole, bre. Evo, došao sam da mi otvoriš. Ubijena, bre, sebe da se zatvoriš. Došao sam da mi otvoriš lobanju. Ma ide dole, bre. Evo, došao sam da mi otvoriš lobanju. Olaj, pa ti... Ljudi, nemojte da mu dajete pare. On ruši državu Srbiju, njemu niko ni ubije. On je srbomrzac. Ima sedam krivičnih prijava, gospodine. Paraolimpijci su trenutno na prijemu. Moram vas zbog njih... A čekajte da vas pitam, samo jednu stvar da vas pitam. Došao sam, odmah sam rekao, ne sprovodimo protestnu aktivnost. Otišao sam tamo da snimam čoveka sa invaliditetom. Prolazim pored njega, nisam mu se obratio, počeo da me vređa.
Počeo da mi se unosi, da mi preti. Jako je loše, narod gleda kako ispred štićenog objekta imamo čoveka koji već ima 7 krivičnih prijava. Svaki dan to radi, ne to samo prema meni, prema svima. Jako je loše da policija ne reaguje u skladu sa zakonom i da se osoba procesuira ili da se postavi u instituciju zatvorenog tipa. Preduzećemo sve bez brige. Ja ne znam, evo ljudi, vi ste mi svedoci, vrate. Znači, ni jedne sekunde ga bre nisam spomenuo, išao sam iz parka, krenuo sam ovamo sa namerom da ukažem da tamo postoji čovek koji ima problema, koji se obraća institucijama i da neko, brate, primi tog čoveka na razgovor zbog javnosti. Eto, to sam krenuo. Evo, vidite šta radi. Meni su ruke, ljudi, ali samo jednu stvar da vam kažem. Odmah da se razumem, ja se ne bojim Sime, bro. Jer me razumete? Ja se ne bojim ni Damljana Kneževića, tatke sam stojao da me udara jer sam ga snimao za sud. Ali on ima varijantu i ne odgovara pred sudom. Ni Damljan Knežević, ni ovaj. Ovaj namerno to radi u dogovoru sa policijom. Da se ovde izazove incident, Vili Ueriću je opsovao mrtvog sina. On traži da ja reagujem. Da bi ja mogu za njega da odgovaram. Ja neću to da radim. Ja se ozbiljno suzdržavam. Ali vi vidite danas ovde, ne samo danas, nego bruku države i bruku institucija. Ne može ovako, brate, poremećena osoba koja ide i provocira sve da ne bude procesuirana. Ne može ovaka osoba koja već ima više krivičnih prijava samo od mene, a ima ko zna od koga, da 8 puta ne dolazi na sud. To ne može, ljudi. To ne može. To u pravnoj državi ne može. Može u Vučićevom kartelu, a to smo svi mi zajedno dozvolili. To može. Vi da se ne odazovete u prekršeni postupak, postaće vam policiju na vrata. Ili će vas osuditi i odrediti dane zatvora. On 8 puta, evo sad će biti 9. put za neki dan, ne odaziva se na poziv sudije u krivičnom postupku. I ne odaziva se, a non stop je ovde ispred predsedništva. Ljudi, to ne ide i to ne može. To ne može. Jel kapirate da ne može? Mislim, može, to se sprovodi. Ali neće dokle oni misle da će moći. O tome se radi. O ne, pa prilazi, gledaj. Znaš kako? Znaš kako? Znači, ako mi dođemo u situaciju da me on već telom dodiruje, ja više ne znam kako da razumeš. E, oni igraju na kartu da ga ja predstavljam ko vazdušnu pušku i to je to. I da idem za budalu zatvor. To je plan. Ja znam za taj plan. Čekaj, ali... Ja za taj plan znam. Dobro. Ajde da vidim neki ovaj... Ma kakav si, pa šta mene, pa ne protestujem ja zbog Sime, brate, da ja tražim Sime. Sima će svoju kaznu. Gledaj, nema ti gore, vidiš ti, Stevane, dragi moj pošteni, da je on u ovoj borbi sam. Nijedan od tih makar 300.000 raseljenih Kosovara koji su našli mir i stabilnost u Beogradu ga ne podržava. O njemu sve najgore pričaju njegovi iz Kosova jer je pobegao. Meni da su ubijena ta braća, ja bi išao tamo da se svetim pa nek poginem i ja. Ne me razumeš? On je ovde to što radi. I ako je to loše za institucionalnost ove države, ako je on, Vučićev, zaštićen glasnogovornik ili ti čovek koji ovo i na ovakav način ometa sve ljude koji su protiv Vučića. On je svuda s njim u prvim redovima na manifestacijama. Jer vidiš da policija, brate, on ne jebe policiju. On je prošli put, gledaj, štićin, on je prošli put javno u live rekao. Znači, ja sam bio na suđenje, kasnio sam na protest. Došao sam jer sam imao suđenje s njim. Ja u sudnicu, njega nema, on je pred predsedništvom. Ja dođem i kažem mu, sad smo imali krivični postupak, bio si pozvan. On kaže, boli me kurac za taj sud i za tu žutu bagu. Ajde ja i ti da odemo, ne samo ja i ti, nego bilo ko da prođe, pokuša da pred institucijom sudstva kaže, boli me kurac i da se ne odaziva u krivični postupak. 8 puta do sad. Evo, tome se radi. Kaži mi, kako mi je predsednik zvani Hulja? Pa Hulja je trenutno ima obaveza sa paraolimpijcima i to je to, brate.